Što se samita samog tiče, dakle, čitav berlinski proces je jako dobar za naš region. Podsjetiću vas da zahvaljujući berlinskom procesu koji je pokrenut od strane Angele Merkel 2014. godine, mi danas u regionu imamo i regionalnu kancelariju za saradnju mladih koja treba da napravi neke mostove za bolju saradnju i razumevanje mladih u čitavom regionu za kao neki garant bolje i drugačije budućnosti. Mi takođe imamo i regionalni investicioni forum kao praktičnu privrednu komoru regiona Zapadnog Balkana. Mi takođe imamo i akcioni plan za regionalno ekonomsko povezivanje i jedinstveno regionalno tržište i mnogo drugih stvari, transportnu zajednicu. To je sve rezultat berlinskog procesa. Meni je drago što ćemo mi danas potpisati evo još jedan sporazum i to je sve u skladu i sa našim prioritetima i onim što u šta Republika Srbija veruje, a to je bolja regionalna saradnja, povezivanje, pa pre svega povezivanje i ljudi. Što se tiče predsednice Evropske komisije Ursule von der Leyen i novog plana za ekonomski rast Zapadnog Balkana i dodatnih investicija od čak do 2 milijarde evra, u sklopu tog plana, mi smo ga sa nestrpljenjem dočekali, mi smo već kandidovali naše projekte za taj plan i bili smo prvi na Zapadnom Balkanu koji su to završili i predali kompletan portfolio projekata. Potpuno se slažemo da i to nije nikakvo iznenađenje da će taj novac i učešće u tome biti uslovljeno time kako brzo i na koji način sprovodite reforme. Mi od toga ne bežimo, mi u te reforme verujemo, mi ih implementiramo, pa pre svega zato što mislimo da će oni dovesti do jače, administrativno snažnije Srbije, bolje za sve svoje građane, tako da ćemo nastaviti da implementiramo reforme i nemamo problem sa tim. Šta je bilo oko Charles Michel? 2030. 2030, godina, pa da. da, ja se zahvaljujem predsedniku Evropskog saveta Charles Michelu zato što zaista na svakom sada regionalnom skupu on govori o tom datumu i govori o neophodnosti jačeg, jasnijeg signala u vezi sa proširenjem, agendom proširenja Evropske unije. Da li će to biti 2030. godina, ne znam, mislim da na prvom mestu zavisi od same Evropske unije i njihovih internih reformi, a mi ćemo, verujem, biti spremni. Dakle, tu nemam nikakvu dilemu da li ćemo mi biti spremni ili ne.